Poštovani gledalci, vi znate da je tabloid brend od Vardara do Triglava, nismo otišli do Vardara, ali nalazimo se u Ohridu, na festivalu Ohridski trubaduri. Vidjet ćete jednu sjajnu televizijsku razglednicu. Red priče, red putopisa, red lepe muzike. A urednik i voditelj je promukao zato što je bilo onako makedonski temperamentno. Blago nama iz tabloida, sreli smo naše gledalce, ali tako dugogodišnje. Snežana, još koleginica. Zdravo. Ćeš nam se predstaviti? Да, јас сум Снежана Мицевска, работам како уредник за народна музика во националната радио мрежа Канал 77. Jel može malo na srpskom, jesi Tito pionir, jel možeš da... Pa može, zašto da ne. Hvala ti puno. Mada mogu malo... Malo makedonski, malo srpski. Pa da, ono s padežima malo. Dobro, nema veze. Kaži mi, molim te, evo u Ohridu smo na Ohridskom festivalu.
Šta bi mi trebali da vidimo u Ohridu? Šta ti nama to preporučuješ? Pa ima puno toga da se vidi, zato što je Ohrid grad kulture, grad zaštićen od strane UNESCO i morali bi vidjeti Sveti Naum Ohridski crkva. Ta je odmah do albanske granice. Plavušnik, Sveti Kaneo, Samuilova tvrdina, ova stara čaršija, Biljanine izvore i bilo bi vam malo vremena kad bi vam sve to rekla gde bi trebali da pođete. A kaži mi, molim te, koliko crkava ima u Ohridu? 365. Dobro. Sad smo do zanimljivog punkta, molim te. Ovo je jedno od detalja ovde koji su bitni, su leblebije. Postoji mi jedan problem, imam sa leblebijama, da mi pomognete, Snežana, ili pomogneš. Kako ja da odaberem ove leblebije, šta da jedem? Kako se to bira? Pa leblebija, evo vam leblebija, ovo su sve drugi apetisane i ovo mislim da je neki prerađeni tip, ona blaga leblebija. Dobro. I znači ima 5-6 vrsta, jel? Alva, to je sve deo. A kaži mi, molim te, džinđuva, ima li ovih džinđuva, ima li ovih čuvenih ohridskih bisera? Da. Mislim, kako to sad uzeti, kažu da su ti ohridski biseri skupi. Pa da, ima puno ohridskih bisera, međutim ja znam da postoje samo dve familije koje rade originalne ohridske bisere, to su Talevi i još jedna druga familija koja sa Filevi, Talevi i Filevi, koja to rade već unazad godinama i drže do svojih kvaliteta, daju i sertifikat, zato što svagde ima falsifikate, ali ove su original. Kaži sad meni, da li je Ohrid mesto za provod? Kakvog ovde ima noćnog provod? Evo ohridski biseri, je li zapravo to? Ne. Nije? Pa ne znam koliko su originalni. Ohridski biseri, Da, ohridski biseri. Za originalni, koliko bi meni red veličina trebalo para? Ajde, za ovu bižuteriju na ulici znam, nego za ove ohridske, koliko bi mi trebalo prave? Pa zavisi od šta je, da li su minđuše, da li je gerdan, narukvica ili prsten i koliki su veliki. Možemo poći udale. Dobro. A kaži mi, molim te, kako izgleda ta vaša sad estradna scena na Ohridu i uopšte kako izgleda taj estradni život u Makedoniji? Jel mi tu kao ekipa emisije Tabloid možemo šta da snimimo? Pa letnji period je vreme kada svi fataju tezge. Tezge, da, dobro. Znamo da. Tu smo preplaveni od vaših estradnih umetnika. Ohrid je mesec dana pun plakatima da gostuju ovaj, onaj i tako dalje. Druga je situacija u drugim delovima u Makedoniju, ali ipak ovde su i naše. Ima li ovo mesto veze s onom pesmom Biljana Platno Beleš?
Pa ima, tačnije ovo mesto gde je Biljana prala to platno. Znači, legenda i pesma je baš za ovo mesto. A je li Biljana plakala? Je li imala suza? Da, pa od suze Biljanine nastale su izvore. Fijaker stari ulicama luta i sobom nosi zaljubljeni par. Cele noći sneg polako pada, a dvoje mladi greje srca žar. Au, ala, to može da se peva na neki novi pop način. Kažete vi meni, Vojvođanin ovde, u sred Ohrida, u sred Biljaninih izvora. Pa, ja volim Makedoniju prvenstveno, ja sam iz Vojvodine, iz Novog Sada i volim tu da dolazim jednostavno, to je... Vi ste zapravo debitant na ovom festivalu, hoćete se predstaviti našim gledalcima. Jeste, ja sam Andrej Dorić iz Novog Sada, idem u srednju muzičku školu Isidor Bajić na solo pevanje i violinu. I kažete mi neobično, Lala usred Ohridskog jezera, je li to vama neobično? Pa sad, zavisi, ljudi iz Srbije vole da dolaze na Ohrid, to je jedno stvarno lepo i kulturno i divno mesto pre svega za odmor, gde se ljudi odmaraju, tako da, isto tako i ja, no ja sam sad tu na festivalu, tako da to je to. Kažite mi šta se vama posebno sviđa na Ohridu i šta bi vi kao naš Lala, Vojvođanin, preporučili našim gledalcima Radio Televizije Vojvodine? Pa ima 3 stvarno atraktivne turističke stvari koje bi ja preporučio da se zaista obiđu. To su naravno ovde gde smo Biljanini izvori, Sveti Naum, putuje se brodom do Svetog Nauma pošto se nalazi sa druge strane, i Sveti Jovan, crkva koja se nalazi gore kod tvrđave. A ako se ogladni, pita voditelj tabloida, šta da se jede? Pa Ohrid, ne znam, to sve asocira nekako na jezero, znači riba, prosto, ne znam, riba je. A kakva muzika se ovde sluša? Evo slušamo tamburaše u pozadini, jer evergreen, jel pop, jel rock, jel su narodnjaci, kakva muzika se sluša u Ohridu? Pa šta ja znam, mislim, ja tam ne znam, verovatno sve isto kao i kod nas, sve, svi žanrovi postoje kao i u svakom gradu i ne znam, verovatno sve. I ovo iza nas su ovo vojvođanski ili ohridski tamburaši? A ovo su ohridski, ali sviraju vojvođanske pesme. Si od svete tvoj, čustvovaš li malko bol, nas gledavaš i praviš ko da ne tvoj. Ladna i dignata, drska, bezobrazna, me prašuma za ime, prašumaš koji si ti. Ladna, gordeljiva, mnogo bezobrazna, me prašuma za ime, prašumaš koji si ti. Tvoj te fustani, visa tvoj orvar moj, duri ptici zna neka pefjas tvoj. Brzam den i noć, ma sam go plaćam cehom svoj, se uštegi, platam tvoj te naviki. Ladna i dignata, drska, bezobrazna, me prašuma za ime, prašumaš koji si ti. Ladna, gordeljiva, mnogo bezobrazna, me prašuma za ime, prašumaš koji si ti. Ti si Lala od Novog Sada. Jel si znao da na Ohridu ima 365 crkava? Pa znam, od skorije vreme sam saznao da u Ohridu ima 365 crkava, za svaki dan u godini jedna crkva. A i kako ti se sviđa ovo što ideme uzbrdo i nizbrdo? Pa znaš kako, kod mene u Vojvodini je sve ravno. I ovo mi je, nisam naviknut i treba dosta kondicije, znači da bi se
postigao neki kontinuirani ritam za šetanje gore-dole. A da, a za festivalu kako ti je, jel su te zvale neke tabloide i sve i to, da dadaš neku intervju i to, kako ti je ovde u Makedoniji, jel su te prihvatili? Pa, kao što sam već rekao, znači želim da kada završim školu dođem da živim pre svega u Makedoniju i nakon ovog festivala se nadam da ću imati neke veće, odnosno bitnije ostvarene kontakte za moj život i ono čime ja želim da se bavim. A imam i veliku čast da učestvujem na Ohridskom festivalu. Jesi zadovoljan sa pesmom? Pa, zadovoljan sam. Znači, ovo su moji prvi koraci u mojoj karijeri, tako da prezadovoljan sam u suštini onime što radim. Dobro. Hvala vam puno što ste bili pomoćnici urednika emisije Tabloid. Dobro ste se snašli, imao sam puno koleginica, ovo je prva Makedonka. Kako ove lale se uklapaju u ambijentu Ohrida? Jesu, samo kod njih tamo je sve ravno, a kod nas ovde ovako uzbrdo nizbrdo, ali dobro. A ekipa Tabloide se uklopila u društvo, u region. Odlični su, super, najbolja ekipa. Jer slušaju snimatelji Bojan i asistent, možemo da kažemo, projekta Goranina, slušaju. Odlični su, svi ste odlični. Sve pobavo devođe od Makedonske. Nema zero mi pobavo devođe od Makedonske. Sada jedno posebno mesto za urednika i voditelja Tabloida, Most želja. To je jedan novi, kako da kažem, nova ekspedicija. Pre nekoliko godina je urađeno ovo, nije bilo pristupačno na ovaj deo i uradili su most, spojili su ovaj deo da se ide do plaže Potpeš i Kaneo i postavili ove horoskopske znace. Znači, to je u horoskopskim znacima. Jeste vi, koleginice, poželeli nešto? Evo, stali smo ovde kod mog znaka Blizanci. Vaš znak je Vodolija. Jeste poželeli, jer moraju novčići da se bace? Pa tako kažu, da se baci jedan novčić, onako. To je, nije neka legenda ili neko pravilo, ali sve što je novo, ljudi prihvaćaju kao svoje i tako, poštuju ga. Jel mogu želje različite? Neko pare, neko ljubav, neko dobre emisije? Ne pitate za želje? Pa ne. Jel pitate za valutu, jel mogu denare, jel mogu dinari, jel mogu evri sitni? Koliko hoće i šta hoće. Dobro, u godini Blizanaca u novoj sezoni emisije Tabloid ja imam samo jednu želju, a vi, poštovani gledalci, pogodite koja je. Nećemo reći javno. Želja za emisiju Tabloid i za mene u znaku Blizanca.
Mnogo je opevano Ohridsko jezero, Biljana Platno, Beleše, pa onda Lihnida. Zašto se pesnici toliko pevaju i muzičari o Ohridskom jezeru? Sad ću da vam kažem, znači Biljana Platno Beleše je pesma koja je nastala negde početkom 20. veka. To je u stilu onih podvlijanija koje su imali ovde razne vojske iz Prvog svetskog rata i kad se u pesmi kaže vinari Belograđani, znači to nisu žitelji Beograda, nego jednog dela Negotina, to je u centralnu Makedoniju, ima jedan rit koji se zove Belgrad i tamo ima puno grožđa, vina, znači to je naš tikveški kraj koji je poznat po grožđu i po vinu i to su ti vinari Beograđani kod Negotina, ne oni vaši. Da. A ovo Lihnida o čemu peva? Lihnida je pesma koja je nastala mislim 87. godina, peva je Efto Pupinovski na Valandovskom festivalu, to je prvi folk festival u Makedoniju koja je počeo 85. godine i traje još uvek. Lihnida Kajče Veslaše malo je inspirirana od ove Biljana Platno Beleše, ali je ostala hit i pesma koja će biti del od ove nove antologije makedonske pesme. Ali meni reče, to peva Aco Sorijevski, a ja znam da peva Miki Jevremović. Ko onda peva Lihnidu? Efto Pupinovski. On je prvi interpretator ove pesme Lihnida Kajče Veslaše na Folk Fest Valandovo, sad ne znam da li je 87. Mislim da je 87. na Valandovskom festivalu i on je pobedio na tom festivalu. Vinari
uspeli ste u regionu da ostanete jedan od retkih festivala koji traje. Šta je šifra za uspeh? Jedina šifra za uspeh je odlična organizacija, treba ispoštovati svakog učesnika, svakog gosta, svaku televiziju i osnovna stvar je mora da bude festival regularan. Ako je regularan festival, onda on ima vek trajanja neograničeni. Vi ste stari festivalski vuk, još od Opatijskog festivala. 2 puta ste predstavljali Makedoniju na pesmi Eurovizije kao kompozitor, jednom 4 puta, pa i taj internet laži. 3 puta za Makedoniju i 1 put za Crnu Goru. Fali regionu festivala, šta vi mislite? Šta znači festivali za pevače? Znate, evo, ja hoću samo ovo da kažem. Znači, ako jedan festival prenose, zapravo jedna manifestacija je onoliko velika koliko je ljudi vide. Znači, ovaj festival prenose 14 televizija i to je najbolji mogući način za promociju svoje pesme. Neki pevači drugačije razmišljaju, ali to je njihov problem. Kažite mi, vi ste čovek koji je puno sarađivao sa kompozitorima iz regiona, bili ste prijatelji s pokojnim Đorđem Minovkovićem, sa Matom Došenom, jedan ste od velikih autora koji puno radio za Tošeta Proeskog, prve uspešne albume za Maju Đaklijevsku. Je li problem nekad bude s pevačima u njihovoj sueti? Da nekad ne znaju šta im treba u životu? Pa, moje dugogodišnje iskustvo govori da, nažalost, 95% od pevača nemaju pojma šta je dobra pesma. I onda problem je sa svim pevačima razgovarati i surađivati, jer oni posle drugog uspeha bolje znaju od kompozitora šta je bolje. Vaš savjet, pošto je tabloidno vreme, da li tabloidi, skandali mogu da pomognu pevaču u karijeri ili je samo dobar glas i dobra pesma? Šta vi kao stari estradni vuk savjetujete mlađim snagama? Mlađi voli da se oslone na vaše iskustvo. Znači, tragično je što danas nemati na Balkanu nikakvu kritiku. Znači, vi možete napraviti najbolji album, najskuplji album, neko da ode na kompjuter i to se stavlja sa ravenstvo. Drugo, sa privatnim radio i televizijama nemate vi ljudi koji rade, koji znaju, poznaju muziku. Jer morate da znate, jer šta bi se desilo kad bi ja i vi, to se dešava, oni imaju samo želju da pustaju muziku, a udarila ih je mečka po uvo. A ja pravim jednu uporedbu. Sad ima, šta ja znam, u nekoj bolnici 100 pacijenata i sad ja i vi treba da operišemo. Preklaćemo i neku sestru. Sve sam vam rekao, je li tako? Šta preporučujem? Preporučujem da nauče i kad su početnici i kad su zvezde, treba čovjek da ostane normalan. Najbolji primjer je Zdravko Čolić, zato je on ostao veliki. Jer uvek je, sad je on legenda, on može da odstoji pesmu, da odglumi pesmu, on napunit će 50 ili 60 hiljada ljudi. Nažalost, naši pevači, evo, rekli ste, beže od festivala, mali veliki uspeh i onda nakon 3 godina kad im padne, onda gotovo je. Kako vidite budućnost vašeg festivala, koji je definitivno najgledaniji festival u regionu? Kažu, ovo je makedonski ili ohridski San Remo. Imate li još nekih izazova? Pazite da vam kažem, problem je sad, moram da priznam, su financije. Toliko, ukoliko ja sam zahvalan, znači, gradu Ohridu što pomaže festival, Ministarstvo kulture, ali to nije dobro da se napravi jedan San Remo. To je moja želja, da se napravi San Remo od Ohrida i da bude ovi kapaciteti ispuni 365 dana. Žiri je sastavljen od kolega novinara iz Makedonije, iz regiona. Kao, dakle, urednik i predstavnik Radio-televizije Vojvodine emisije Tabloid sam bio član žirija, a kolega Bojan Ognjanovac nije samo slikao lepe pevačice, nego je slikao i svog urednika na tom odgovornom zadatku, a kolega Goran Milivojević je bio ono što se kaže brodski mali asistent od paparaca. Šta su snimili, ne znam ni ja, vidjet ćemo.
Започваме со првиот член на жирито, господин Александар Филиповиќ, емисијата Војте година и ТВ Србија се тргна. И дадовте вашите гласови од 1 до 7, сега ќе бидат распределени на табелата, ќе бидат впишани, а вие ќе ни ги кажете, така е, а вие ќе ни ги кажете 8, 10 и 12 поеди на кого одлучите вечера да ги дадете. Evo ovako, pozdrav za sve gledalce u Makedoniji i u regionu koji gledaju. Kompozicija pod rednim brojem 11, koju izvodi Aleksandar Vučevac, bježi 8 poena. Aleksandar Vučevac dobива 8 poeni od Aleksandar Filipović. Potom, kompozicija pod rednim brojem 17, Jasno Ekoden, Aleksandar Velov, 10 poena. Od Aleksandar za Aleksandar Velov 10 poeni, jasno je kako den, no se ušte ništa ne je jasno, бидејќи 12 треба да ни ја презентирате. I probat ću na makedonskom, kompozicijata pod rednim broj 21. Ajde na lulanje, Ezerska ispostava Đur, 12 poena. Dobro види се Мајдонскиот и со лулањето на Христос Амаджиев добива првата 12-ка вечерашниот победник на фестивалот. Си извинувам, продолжуваме со вториот. Novi broj kuhinjice vam donosi 12 veličanstvenih torti, oprobane slane zalogaje vrhunskih majstora, kao i savete i recepte za pripremu zdrave domaće zimnice. Ilustrovana politika 53 godine sa vama, a od sada svakog utorka na kioscima. Visoka zdravstveno-sanitarna škola Visan upisuje studente na studijske programe strukovni sanitarno-ekološki inženjer, medicinska sestra,
i fizioterapeut, kao i specijalističke studije za sanitarno-ekološkog inženjera, specijalistu. Informacije na telefone 011 307 6472 i 011 307 6470. Visoka zdravstveno-sanitarna škola strukovnih studija Visan. Krenite na put sa novom kuhinjicom. Paprika kroz istoriju, od Kolumba do Ajvara. Pripremite ukusnu zimnicu za hladne dane. Poklanjamo vam i recepte za najlepše torte i još poneko iznenađenje naših kulinarskih majstora. Nova kuhinjica, novi izazovi za svakog gurmana. Aleksandar Belov, ljubimac ženske publike, bar u Vojvodini, Novom Sadu, u Beogradu, kada je u pitanju operacija Trijumf. Jesi ti svestan toga da si bio ljubimac? Pa svestan sam bio kad sam izašao nakon sve ono što je bilo i drago mi je da je tako i nadam se da se još sjeti na mene. Ja sam sa ovim momcima iz operacije Trijumf, Vukašinom, Sajkom, pričao o tome da li ima pravde na takmičenjima kao što je operacija Trijumf. Sad s ove istorijske distance, šta ti misliš, je li ima pravde? Pa zavisi u kom smislu te pravde. Uglavnom, operacija Trijumf nam je pomogla da, naravno, da izgradimo sad svoje karijere, a što se tiče pravde oko pobednika ili nešto takvo, to publika je odlučila, a pravde da jednostavno postoji pravda da u takvih realnih šova. Pa to ne znam, mislim ja sad se sjećam na tome iz razloga što tad sam bio možda da kažem baš u fazonu ne znam gde sam. Bio sam ovde i onda otišao u Beogradu da snimim reality show, da živim 100 dana u kući gde ja to nisam i znao uopće. Prvi put dolazim u Srbiji i uđem u show gde nisam, ja sam mislio da ono, snimat ćemo emisije, ja se vraćam kući. I sve mi je bilo tako šoku, a još veći šok sam dobio kad sam bio ono svake nedelje favorit. Na kraju nisam pobedio i mislim da realno, nakon realno show to je instant popularnost koja uglavnom svi imamo tad kad traje, a poslije je mnogo teže. Zato postoje takvih realnih showa i da budemo realni, niko baš nije uradio bar na Balkanu, ni pobednik, ni neko ostali baš dobru karijeru. Kaži mi, molim te, koja je velika zvezda, vama su dolazile sve najveće zvezde s prostora bivše Jugoslavije, koja je na tebe ostavila utisak kad ste sarađivali i pevali? To je teško pitanje, moram ti reći da Boris Nohković je jedan koji ga jako poštujem. Ne mogu da spodelujem, sad tu je i Dado Topić, tu su i ekipa koja što je bila U-grupa, isto su mi ostavili dobar utisak, Željko Samarić, ne mogu da ti kažem stvarno, a od žene mislim dobio sam najveće i najlepše polovine, Karolina Emina i Marina Perazić, mislim. Uglavnom, bilo je sve odlično, mislim, to je bilo show ko ću da pamtim do kraja života i show ko što mi je pomogao da budem ono što sad jesam. Kaži mi sad, kako se prilagođaš tom trendu tabloidnom, jel to je u Srbiji, vidim u Makedoniji ima tabloida, kao da je važniji neki trač nego dobra pesma. Kako plivaš u tim vodama? Da budem iskren, ovih 3 godina od kad se završilo sve to i od kad radim svoju karijeru, nikad nisam izašao na naslovnoj stranici, a da to nije nešto povezano u mojoj karijeri. Imam neki princip koji za sada još ga držim, postoje te tračeve koje nešto su aktuelne, ali ja za mene lično mislim da hoću da budem na naslovnoj strani kad nešto uradim sa mojoj karijerom, da pobedim, ne znam, na neki festival bitni, da jednostavno sa uspehom da ono što radim da osvojim na naslovnoj strani, a da normalno ne bude da imam novu curu, da sam spio negde u neki lokal pa da su me uhvatili. Meni to za sada dobro se držim sa time. Jeste, rekao sam, postoje da imam sad novu devojku, pa da sad imam nešto ovo, pa to uvek mora postoji. Ja držim taj kompromis između meni viša sila, ona sedma sila, koja ja bez njih ne mogu, a oni bez mene također. Jasno сега еко ден дека тоа со тебе, иако не признам баш за вас, крајот тука е. Јасно сега еко ден дека сите грешни сме, погрешив што верувам во нас и потонав на дно. Jasno сега
Evo legenda iz leksikona i mitologije, gospodin Velibor Džarovski na Ohridskom festivalu. Kako se osjećate na festivalima kada festivala više ni nema? Pa ja sam ovdje došao da vidim prijatelje. Festival je da se družiš sa ljudima, evo ja sedim u backstageu, ne gledam uopšte to. Nekad sam radio festivale za moje pevače, nameštao sam, ali ti to nije važno, važno je da dobra pesma bude. Dobro, kažite mi, vi ste nameštali, je li to istina da ste vi zapravo jedne godine namestili Doris Dragović pesmu Euroviziji? To ste vi rekli. Pa ja sam to tako čitao u knjizi Pere Lukovića Bolja prošlost, namestio sam Doris Dragović Euroviziju. Ona mi se zahvalila i kaže doživotno sam ti zahvalan, a ja sam se isto rekao možemo i dalje sarađujemo. A kažete mi, veše jedna fudbalska utakmica i to je bio jedan rezultat za Guinnessa, koliko je to bilo? 134-0. A ko je igrao protiv koga? Igrali su ovde 2 treće ligaša iz Ohrida. Da. Ja sam se bojao da jednima je trebalo 96-0, bojao sam da ne bude više i završilo je 96-0 i 134-0. Jezero toko sina, ravna tepsija je fina, pozdrav Fran. Ama ta štonke dojde, pa kraj bregot štonke projde, greva bran. Ova moje slabo srce neke izdrži, mora srede jezero pa da se razladi. Branovike smiram, Mike veslam, Mike sviram se baš za tebe. Ova kad će povi levo desno, ajde na lulanje, malo je i malku desno, nema beganje. Ova malo kajče zeleno, nema svoja stanica, ajde zapej pesna, Jeleno, vesla me do granica. Ova kad će povi levo desno, ajde na lulanje, malo je i malku desno, nema beganje. Poštovani gledalci, šta je festivalski vuk još od Jugovizije pa Beovizije, evo sada u Ohridu, znam ko je bio pobednik, svaka čast, čestitam. Hvala vam puno, hvala vam puno, evo Ohrid, ja ću pokušati na srpskom, pa sad tako me negde ne bude u nekom padažu, nemojte zameriti. Ali u svakom slučaju hvala vam što ste onako osjetili ovu pesmu, što onako sam imao vašu podršku i hvala vam što evo što ste mi omogućili da ja pozdravim sve vaše gledalce ove emisije koje iskreno onako ja i ponekad vidim na ovom satelitskom programu Radio Televizija Srbija, Vojvodina jeste tabloid, ja to ponekad vidim i baš mi je drago što vas vidim ovde u Ohridu prije svega, a što mogu da pričam sa vama, to je još bolje. Ma vi odlično pričate srpski, da vam kažem, a još znate i vojvođanski, vi ste u Somboru služili vojsko. U tem Somboru jeste, ja sam tamo. U tem Somboru svega na volju, ma svega ima to istina, pa i žene piju vina u tem Somboru. I tako dalje, i tako dalje. Služio sam u Somboru, ali sam se zabavljao u Apatinu. Iskreno. To je. Je li bila neka Mađarica ili bila Sosa? Pa nije to je bio neki orkestar, nije. Da, inače morali smo u određeno vreme da se vratimo u kasarnu i onda nismo smeli baš da se zaboravljamo tamo i amo. Ova kad će povi levo desno, ajde na lulanje, malo je i malku desno, nema beganje. Evo, pored mene je direktor makedonskog sveta, pravi čovek Dule, možemo da kažemo, koji sve zna o show biznisu u Makedoniji i odmah nam kaži... Pa i Makedoniji i bivšoj Jugoslaviji, reklo bi se da jesam nekako i iz onog vremena, a malo više iz ovog vremena. Sad kaži mi, molim te, koliko je Makedonija tabloidna i da li uvozite tračeve iz Srbije ili imate svoje zvezde koje to rade?
Pa znaš kako, kad vide Bokija 13. kojeg smo vam ga izvezli, onda ćete reći da smo jako tabloidni, ali mislim da nije Makedonija nešto tabloidna, više neka žabokrećina, gdje ima mnogo krokodila i mnogo davljenika. A ima i dosta tračeva. Samim tim što pravimo makedonsko izdanje tabloida Svet, onda znači da imamo i tračeva. I to dobrih tračeva koji se preuzimaju i ono srpsko izdanje, bosansko izdanje, crnogorsko izdanje. Tako da, gore dole Makedonija je tabloidna. Opet kažem, ako počnemo od Bokija 13, ali je i ozbiljna estrada, ako uzmemo pokojnog Tošu Projevskog. A, kaži mi, mislim, ovde kažu da neki novinari su mi rekli da Boki 13 nije zvezda ovde u Makedoniji, kako se on predstavlja u Srbiji, da je velika zvezda u Makedoniji. Pa to je sad malo provokativno pitanje da li je zvezda. On se sam najavio svoj neki odlazak sa estrade, on verovatno zna zašto. Možda ga je pogodilo ono što nije mogao da napravi onaj koncert koji je zakazao na gradskom stadionu, pa verovatno i zato je bio razočaran. Ali ja mislim da je on jedan redak primjer na estradi. U stvari kako treba da se radi, recimo, taj neki show biznis. Mi nismo imali tako nešto, a niste ni vi. Dule, mi negde smo bliski generacijski, zapravo ljudi smo koji volimo festivale i splitski i opatijski, volimo onu staru Jugoslaviju. Sad, jel imamo problem ti ja kao urednici medija koji su malo podvučeni žutim, da nekad moramo da pratimo nešto što nije kvalitet, ali je tabloidno? Pa ono što narod voli. Ako narod hoće, recimo, na naslovnu stranu da stavimo Bokija, mi ćemo ga staviti 5 puta. Ako hoće da stavimo opet Lepu Brenu iz onog vremena, mi ćemo je staviti 55 puta. Ali ja bih rekao ipak da dajem prednost nekom kvalitetu. Jer ako stavite intervju opet i posle 40 godina s jednom Josipom Lisac, s jednom Terezom Kesovijom, s jednim Zdravkom Čolićem, to će se uvek čitati i uvek će se kupiti taj broj. A ako stavite intervju sa nekom tek novorođenom zvezdom koja snimi jednu pesmu pa koja posle toga nije dostupna, pa ne znam koliko je to interesantno. Koliko tu dobijamo mi kao novina, koliko dobijaju čitaoci. Odnosno mi sa time i stvaramo zvezdu. Evo, Monika, na kraju smo posete Ohridu i priče našem festivalu. Šta da kažemo? Pa vidite, hvala vam što ste bili tu. Imali smo jedan divni festival, imali smo divne pesme. Nadam se da se vam sviđa ovde i sledeće godine dolazite opet. Sledeće godine nama je 20 godine jubilarni festival. Jubilarni festival. Jubilarni festival. I šta da kažem, očekujemo puno iznenađenja i očekujemo vas. Direktor Koprom je obećao, ja sam rekao imam 3 muzičke želje. Doris Dragović, Jasna Zlokić i Ljupka Dimitrovska. Šta je rekao direktor? 2/3 već ostvareno, jel? Pa on je tako rekao, ali nek Bog pomože pa bit će sve. I ovako je izgledalo u Makedoniji na Ohridu, ovako je bila dočekana ekipa emisije Tabloid, a za 7 dana svoju 17. sezonu Tabloid dočekuje u Novom Ruhu. Kako će to izgledati, nek bude malo iznenađenje, a vi budite zajedno sa mnom ponovo na istom mestu na kanalu Radio Televizije Vojvodine za 7 dana. Doviđenja. Noćima su senki, pak sporuham. Moram od sebe da pobegnam. Tri angeli me čuva, odam po istinski pad. Moja veselika muzika, nema vera ni tu granica. Moje srce, on su moj